Ne pevam ja samo nežne pesme, ja ih i pišem. Trenutak za poeziju. Zdrveta me seretica, to je, kažu, dobar znak. Možda moja verenica najzad hoće sa mnom brak. Zdrveta me posratica, 100% ja sklapam brak. I govno je poslastica kad s očiju skineš mrak. Ova tica mnogo sere, smrad se širi vrlo jak. Buduća će vežda pere kad stupimo mi u brak. Ova tica prolivima, do guše sam u govnima. Da me vidi došla mala i odmah je povraćala. Kao munja je utekla, sada ne znam nija čak, jer mi ništa nije rekla da li sa mnom hoće brak. Za ticu što ima sračku kupio sam jednu pračku.